državnu istragu ili za raščišćavanje, ja mislim, veći nego u štampanim medijima. Što se novina tiče, malo se razlikuju naslovne strane recimo od onoga što smo očekivali da će biti, s obzirom na to da juče na dnevnom redu vlade nije bilo ukidanje agencija kako je bilo najavljeno. Dakle, bilo je najavljeno da će biti ukinuto nekih 30-ak vladinih agencija. Šta od mislite? 130, je, od 135, to je neka cifra jeli, kojom se spekuliše da ih ima, pošto mislim da tačan broj ne znamo. Kako ocenjujete uopšte te najave? Ukidanje agencija, pripajanja pojedinih? Pa to je bila važna priča, predizborna priča Srpske napredne stranke. I javnost je to prihvatila kao model državne štednje. Psihološki... Broj umreženih uređaja danas je jednak broju svetske populacije, a prema očekivanjima njihov broj će do 2015. godine biti dupliran. Za samo jedan minut na internetu korisnici posete oko 6 miliona stranica na Facebooku, pošalju 100.000 tvitova, postave 30 sati novog materijala na YouTube i preuzmu 47.000 aplikacija. Izložba Bekim Fehmiju, Bogatstvo izgubljeno u tišini, je otvorena u Domu omladine i koristeći razne vrste zapisa, a najviše ono što je Fehmiju rekao u svojim novinskim intervjuima i memoarima koji su objavljeni 2001. godine, ovaj projekat uz projekcije filmova predstavlja priču o ovom zaista izuzetnom umetniku. Malo da nam kažete, privatne klinike ranije jesu bile u sistemu. Kakva su iskustva? Pa, sasvim dobra. Mislim, oni su imali isto, znači, lepe rezultate, odradili su, mislim, stvarno određen broj i dosta pomogli državnim zdravstvenim ustanovama što tiče broja da se to reguliše. Tako da, mislim, imamo sasvim lepo iskustvo u radu onih državnih ustanova koje su bile uključene, mislim, privatnim ustanovama. Privatno si došla kod nas i kaži mi koliko vam je bilo naporno, zaista iz nedelje u nedelju, novo mesto, nove avanture, kako ceo tim funkcioniše i koliko je to teško u stvari? I daje nam vetar u leđa, mislim, prosto je fascinantno. On poslednji ode da spava, on poslednji sve proveri. Skrsnice. Da. I oni su uveče stavili tu naš taj podijum i ja sam celu noću, jer nema mesta, jer dođemo Žika i ja negde pred kraj, ekipa dođe ujutro rano, mi dođemo popodne, redu, dobra emisija, od ljudi koji žele da se s njim slikaju. Eto, toliko je ta magija i popularna Žika. Neka samo ostane tako. Hvala ti mnogo i lepo se odmorite, pa se vidimo. Podatak koji je meni neverovatan, da izdajete trostruki CD sa 60 najpopularnijih pesama. Koliko imate pesama kad imate 60 najpopularnijih? Inicijativa PGP-a, da kažem, trofej, ako mogu tako da zovem isto, imati jedan trostruki CD, trilogija će biti ime, svega toga. Znači, oni... Jeste već završili odabir pesama? Da, sve, pa ovo treba se pojaviti dana. Već mi se urađeni, koliko sam čuo, i omot i sve živo, tako da... To je jako bitno, mislim, on trenutku je jako dobro za nas, pošto pokazalo se baš na tim malo prepomnutim trgovima. I bilo je jako puno omladine, bilo je mnogo, mnogo da su dece, jednostavno su od 15-16 godina, mislim, pa ispod 20 godina, koji su vidjeli lepo slušali, čak su i pevali neke pesme sa nama. To je, znači, prilika da se malo bolje upoznaju kroz sve opus legendi, znači, bit će jedno 60 pesama, pa i mnoge pesme će biti kao da su nove za njih, nepoznate, pošto uglavnom znaju najnovije koji slušaju. Mi vam čestitamo rođendan, čestitamo moj trostruki CD i šta nam svirate za kraj? Slavljenici, da? Da, tako, svirat ćemo nešto, Sjajaj plamen, znači, je to nešto novo sa poslednjeg CD. Izvolite, mi ćemo da uživamo. Nama ovoga jutra. Mi se družimo ponovo od ponedeljka i ja vam želim prijatan vikend. Doviđenja.